U sklopu promocije te naše buduće aktivnosti u gradu Pirotu za primarnu separaciju komunalnog otpada, hoćemo da motivišemo sve građane, da ih unapred upoznamo, da ih na neki način edukujemo, da im predočimo koje su prednosti na primarnu separaciju komunalnog otpada, koja podrazumeva dve kante mokru, kantu za mokri otpad i kantu za suvi otpad. U suvi otpad ulaze svi reciklati, staklo, papir, plastika, aluminijum i sve ostalo. I u sklopu te naše aktivnosti od prošle godine raspisujemo takve nagradne konkurse, sarađujemo sa preškolskom ustanovom i hoćemo i smatramo da deca su najbolji promoteri odgovornog odnosa prema životnoj sredini. Zapravo od najranijeg doba da se deca uče kako se reguliše pitanje. Pa, znači i da se uče i da budu promoteri ta naše aktivnosti. Ja stvarno danas smo izuzetno zadovoljni što Dečji vrtić Bambi, ako ne grešim, nas je posetio, koji je dobio nagradu u nagradnom konkursu koji nam je predložio da zaštitni znak naše deponije bude magarence i mi ćemo sada u budućoj našoj aktivnosti kroz dizajniranje tog projekta da uradimo to magarence koje simbolizuje određene stvari da ih sada ne prepričavamo i da to bude zaštitni znak